Šta ste po obrazovanju i kako je došlo do toga da snimate državni posao? Sveštenik. Šalim se. Ja sam po obrazovanju inženjer petrohemije. Diplomiran inženjer petrohemije. I to sam završio u Novom Sadu, posle gimnazije. I radio u struci 9 godina u rafineriji, u proizvodnji, na pogonima za visoku preradu naftnih derivata i proizvodnju dizela i benzina, koje imaju kolokvijalni naziv primarno postrenje, sekundarno znači Unibon i posle toga sam prešao na preradu ulja. Uporedo sa tim sam radio državni posao. Znači, bežao sam iz rafinerije preko ograde, preplivavao kanal iz Šangaja i tako dolazio u Petrovaradin na snimanje epizoda za Radio Televiziju Vojvodine. Bez ručka. Zbog ogromnog uspeha serijala doživjeli ste veliku slavu. Da li vas je to promenilo? Da li je to mene promenilo, ja sad to ne mogu da vam kažem. Ali se trudim da postanem onakav kakav sam i bio. Slavu u smislu, ne znam ko je to, da li je, ko je to rekao. Kod nas je malo nezgodno, znaš, jer slava ti ne donosi novce. Znaš, na zapadu imaš i slavu i novce. A ovdje imaš neku slavu ili imaš neke novce. E onda, tako da to mi baš i ne osjetimo jako puno, tu slavu. Ali, ono po čemu, recimo, bi ja rekao da, slava, nije slava, nego da nas ljudi vole ili da smo popularni, je, na primjer, činjenica ili podatak, a ja sam prisustvovao tamo, da je u Čačku, recimo, prodata predstava, pa da je na nekoliko mesta na kojima nisam uopšte imao, da je u Cirihu, kad smo imali predstavu, bilo 150 ljudi, da je bila predstava u jednom mestašcetu koje se zove Kitchener, koje je imalo ne znam koliko ljudi, da je u Vancouveru prodata sala, to je znači drugi deo sveta. To je što misle da je ravna zemlja, kad polomiš pa ono što otpadne, tu je Vancouver, tu nema dalje. Mislim, i da je tu bilo, znači definitivno da se ljudima ta priča svidela, da ne mogu kažem da smo nešto popularni. Ja bar ovako, znaš, provučen se, vole nas u Beogradu, mogu da ti kažem to. I neki dan, pošto je sad ova korona nesretna i to, smo se vraćali iz Beograda, ja i kolega Torbica, i stanemo u Zemunu u onaj McDonald's što se kupuje s polja. I on naruči dva ta McDonald'sa što se kupuju s polja i mi sad jedemo tamo ispred da ne ulazimo unutra zbog korone i to, jer ja sam klaustrofobičan zbog korone i malo sam i trso, a neki dečko da trčava, kaže, jeste vi on, ja, može, ne, jesi ti onaj, on govori, može slika, jel može slika? Kaže, ja njemu, čekaj da pojedemo, kaže on, ne, ti, samo ti da nas uslikaš, on misli, Torbic, ja njega i Torbicu uslikam. Jer ne znam, da li zbog brkova ili je popularnost različita među članovima benda. Kako izgledaju pripreme za vaše snimanje? Da li se privatno družite? Pa prestali smo, jer više je postalo nenormalno da s nekim provodiš toliko vremena zajedno. Na svu sreću je u tom jednoj meri pomogla i korona, jer su prestale predstave, pa onda više ne moramo da budemo zajedno i u tom. Previše, jer ja i Boškić vodimo Čira, ja i Čira vodimo evidenciju. Recimo, bilo je nedelja kad smo češće bili u WC-u, ja i on, nego kući kad si u WC-u da prostiš. Inače, pripreme radimo tako što imamo, mi pišemo, scenaristi smo i još jedan Mladen Crveni i mi pišemo te tekstove i onda te tekstove imamo probe, jel? Čitamo te tekstove. Znači, potrebno je 5 tekstova za jedno snimanje, tako je dogovoreno sa našom produkcijom i snimamo 5 epizoda u jednom danu. Emitovanje ide nezavisno od toga, ali
što se tiče proba, znači imamo probu na čitanju teksta, svako iznese da li ima neku primjedbu, sugestiju, šta ja znam, i to se tamo onda ispravi, jel, direktno na samoj probi, koja se odvija u Sremskoj Kamenici, i onda se iz Sremske Kamenice spuštamo na novo naselje, gdje smo u studiju i u studiju snimamo te epizode, dakle to su pripreme, onda ovdje imamo kostimiranu probu pre svakog snimanja, jednu ili dve sa kretnjama i tako radimo to što je unutra. Međutim, imamo mi snimanja iz polja, to se jako dobro pripremamo. Idoli ste mladima. Koja bi poruka bila za sve njih, kako da ostvare svoje planove? Sad, znaš šta, ja sam malo, nisam više mlad, malo nemam ja kontakt sa mladima. Imam sa jako mladima, od 6 godina. S njima znam i njima znam sve šta im treba. A ovo ovako, da ti kažem, tu sam malo tanak za tu neku generaciju kao što si ti i ovi što dolaze, tvoja jel generacija. Definitivno ne mora da znači ono što smo i pričali neposredno pre, da ono što si završio da će se time i baviti. Mislim da treba što više stvari da se prođe, da se proba, da se tim stvarima preda, jer samo na taj način moći ćeš da vidiš šta ti ne samo najviše odgovara, nego i gde, kako se zove, možeš da napraviš nešto. A to nešto znači moraš da imaš dobru platu. A kako se zove, to je sada moguće na više načina, mnogo više nego kad sam ja bio vaših godina. Mi smo imali sankcije, nismo mogli da putujemo, a ni da vršimo razmenu studenata. I bilo je bombardovanje, matematiku smo polagali sa džakovima, kako se zove, nije teo da nas pusti da ne polažemo. I tako je bilo jedno vrijeme bez veze. Mislim da sada sa dostupnošću tih novih tehnologija koje sam ja nažalost primoran da savladavam, koje kakve zoomove, i definitivno je ovo nešto sasvim novo za sve nas, mislim i za mlade i za stare, ovo je potpuno jedno ludilo koje će se završiti ne zna niko kako, da će se to sve na kraju preći na online i na te varijante, i mislim da tu postoji dobra šansa da se dobrim sadržajem, ako pričamo o ovoj vrsti posla, dobrim sadržajem napravi neki pomak. Da li samo u našoj zemlji ili u Novom Sadu ili u... Ja mislim da dobar sadržaj i zanimljiv sadržaj može da privuče i dalje gledaoce, da su televizije svoje odradile, to neće postojati, ali kako i šta, to je pitanje, i da će kako se zove, barem za ovu branšu. Ali ne treba se samo vezivati za jednu stvar, nemamo taj luksuz, znaš. Neko možda ima, ali onaj ko nema taj luksuz, taj mora da proba na više načina da dođe do nečega. Ipak, kažem, znači to je, ali to je čist rad, a postoji inostranstvo. Šta biste poželjeli svima u 2021. godini? Ja bih svima poželeo da nestane najpre ovo zlo, ova budalaština koja je zaustavila čitav svet. Pa makar da nestane i uz pomoć, najviše bi bilo da nestane samo od sebe i da više sutra nema, ali je očigledno da od tog nema ništa. Pa bi onda volio da nađu tog slepog miša što je iskakio pangolina, pa pangolin se sklupča u supu, da više znamo šta i kako da radimo, da se okončamo, da krenemo da živimo normalno, da krenemo da putujemo. Međutim, to je moja želja, ja bih to poželeo, dakle, svim gledocima u 2021. Ali, znaš, ne znam da li je realno, ali to je moja želja. E sad, nekada i nerealne stvari se dese, možda će da nestane. Hvala. Ja, ajde.